Danas sam u Skupštini Republike Srbije 32. put postavljao pitanje predsednici Skupštine i predsedniku Vlade. Do sada nismo dobili ni jedan jedini odgovor. Po članu 287 poslovnika, kada poslanik postavi pitanje, republički funkcioner, predsednica Skupštine, predsednik Vlade, ima obavezu da odgovori na pitanje poslanika pismeno u roku od 15 dana. Redovno držim konferencije za medije na kojima podsećam na ovo i nastavit ćemo ovo da radimo. Danas sam ponovo postavio pitanja. Očekujemo odgovore. Ovakvo ignorisanje poslanika, ignorisanje svih pravila i zakona jednostavno ne bi smelo da se dešava u bilo kojoj demokratskoj zemlji. Naravno, na ovo moje pitanje predsednica Narodne skupštine je ponovo zloupotrebila svoju poziciju, pokušala da odgovori usmeno, pravila se kao nevešta, kao da prvi put čuje za ovo, proverit će ona sa skupštinskim službama, u vezi sa pitanjima to je jednostavno jedna farsa. Da vas podsjetim, njoj smo postavili pitanje još 16. novembra 2016. godine, kada će biti donet godišnji plan rada Narodne skupštine, kako to propisuje član 28, stav 1 poslovnika, već više od 5 meseci radimo potpuno stihijski. Pored toga, evo, danas imamo ovu sednicu Skupštine koja je zakazana juče u 9 sati i 29 minuta, što znači da je opozicija imala 31 minut da dostavi Skupštini predloge dopune dnevnog reda. Ovakve dečije nezrele smicalice u kojima pokušavate da onemogućite opoziciju da rade svoj posao pokazuje na kom niskom nivou je politička kultura vladajuće većine u Srbiji i zbog čega Maja Gojković u stvari treba da bude smenjena sa mesta predsednika Skupštine. Takođe, podsjetio sam je danas da i dalje ne dozvoljavaju stručnim saradnicima, konsultantima poslaničkih grupa opozicije da ulaze u Skupštinu i na to je izbacila laž da tobože to nije tačno i da je to zbog ovoga ili onoga. Jednostavno tražimo od stručnih službi, odnosno od sekretarijata da da propusnice našim savjetnicima. Ona to do danas nije uradila i pokušava da izvrda ovo. Mi ćemo nastaviti sa ovim pritiskom, nadam se da će mediji ovo prenositi, nedopustiv je ovakav način ponašanja predsednice Narodne skupštine. Takođe, postavili smo pitanje oko detinjastih i nezrelih izlaganja predstavnika vladajuće većine, kao što je recimo Marijan Rističević, gde koristi dečije smicalice za narodne poslanike iz redova opozicije, pa mene zove Kradulovićem ili Rasulovićem, pa sam je ponovo pitao na šta bi to ličilo kada bi ja, koristići istu logiku, prozivao Srpsku naprednu stranku i zvao je nazadnom strankom ili zvao predsednika vlade kradoljubom ili recimo samog Rističevića lažoljubom. Znači, to je jedno takvo dečije ponašanje koje nije ni za obdanište. Ja ne razumem zbog čega na ovakav način unižavaju rad Narodne skupštine. Što se tiče predsednika vlade, on je dao jednu izjavu pre nekoliko dana i kazao je da u prethodne 3 godine, a i u narodne 2, će se završiti više puteva nego u prethodnih 60 godina. Pa sam tražio danas od predsednika vlade da nam dostavi informaciju o tome koliko je puteva izgrađeno u Srbiji od 1954. godine do danas, kako bi mogli da proverimo da li ova njegova izjava istinita, jer radi se o 1954. godini. I uzgred, kad smo već kod toga, ima i ono pitanje koje smo mu postavili u vezi sa putem od Ljiga do Preljine, koji radi azerbejdžanska kompanija Azvirt, pitanje od 19. oktobra na koji nije odgovorio, i ta azerbejdžanska kompanija je oslobođena plaćanja carina, akciza i PDV-a na uvoženu naftu, a onda tu naftu preprodaje našim podizvođačima i u stvari ubire ogroman ekstra profit, pa i time i zadovoljava one delove ugovora u kojima kaže da neki 49% svih ugovora, odnosno plaćanja, mora da ide ka domaćim firmama. U stvari, azerbejdžanska firma uvozi i naftu i onda to fakturiše našim tako da može da menja, odnosno da vara za taj procenat. I takođe da je firma zakupila separaciju Takovo i da iz nje vadi usitnjeni kameni agregat koji prodaje našim podizvođačima po ceni od 35 evra po kubnom metru, a tržišna cena je 21 evro. Znači, ovo su neverovatne konstrukcije i šta je sve dozvoljeno ovoj kompaniji. Obično iskustvo nas uči da iza ovakvih stvari u stvari stoji korupcija. I konačno, za taj isti put, pitao sam predsednika vlade, imamo 2 tunela na putu od Ljiga do Preljine, kod kojih nema asfalta unutar tunela. Znači, imamo 2 tunela gde jeste asfalt, imamo 2, zovu se Brđani i Šarani, gde nema asfalta, nego je go
beton. Ako se setite, imali smo razgovor o tome pre nekoliko meseci, pre nego što je pušten put u promet, da su u stvari ta dva tunela napravljena niža nego što je potrebno, pa se onda su se slomili i ministarka građevine i predsednik vlade da nam objasne da su tuneli napravljeni kako treba. Interesantno, svi građani koji putuju od Ljiga do Preljine, molim ih da obrate pažnju na ovo, dva tunela, Brđani i Šarani, nemaju asfaltnu podlogu, imaju samo gobeton. Što će reći da su morali da skinu asfaltnu podlogu do golog betona kako bi ti tuneli bili funkcionalni, jer nisu radili po specifikacijama. Pa nas interesuje da dobijemo obrazloženje od predsednika vlade zašto ta dva tunela nemaju asfaltnu podlogu.